Ova sednica je, ajde da kažemo, pored standardnih tačaka gde smo imali izveštaje predškolske ustanove Bucko, osnovne škole, imali tačke gde je izabran stari novi direktor javnog komunalnog preduzeća, to jest javnog preduzeća Zelenilo, a ono što bih pohvalio, jer svakakve informacije dobijamo na društvenim mrežama, to jest čuju se neke istine, poluistine ili ne kažemo neistine. U vezi imali smo situaciju sa specijalnom bolnicom Ozren, gde je, ajde da kažem, urgentno došla direktorka specijalne bolnice i predstavila nam sa kakvim se problemima trenutno susreće bolnica Ozren u vezi grejanja, a bilo je ispomenuto situacija koja se desila pre 2 petka kada su gore imali smo haos sa snegom, gde su padalo drveće i gde je pre svega preduzeće Zelenilo odradilo veliki deo posla da se to raskrči, kao i distribucija da se što pre vrati struje. Direktorka je dala svoje kompletan tok kako ide nabavka u vezi nove kotlarnice i to je nešto što bi trebalo da se pohvali u celoj ovoj priči, s obzirom da znamo da je bolnica izgrađena 1938. godine, da su ti kotlovi stari, da kažemo, skoro 90 godina. Uspjeli smo da se izborimo da imamo novi sistem grejanja na tečni gas. Ja se nadam da će u nekoj bliskoj budućnosti da se doći do pretvaranja stare kotlarnice možda u neki muzej, mini muzej, pa ćete svi moći da doći da vidite o kakvim kotlovima je bilo reči, koliko je bilo teško raditi tu i koliko je bilo teško grejati, da kažem, nekih skoro 10.000 kvadrata. U vezi poljoprivrede, imali smo izveštaj o poljoprivredi, ja sam tu malo diskutovao i tražio povećanje naknade za protivgradnu zaštitu, smatram da je to vrlo bitno za našu poljoprivredu i ono što bih spomenuo isto da sam pod tekućim pitanjima zamolio Skupštinu preko Centra za socijalni rad da vidimo da li možemo da dođemo do statusa roditelj-negovatelj, koji je vrlo bitan za te roditelje koji čuvaju decu koji imaju problema. Ovom prilikom bih pohvalio i sugrađanku koja je dala tu inicijativu na jednoj društvenoj mreži, ja sam to pročitao, ona je tražila bilo koga od odbornika. Smatram da je nama to i posao na kraju krajeva, kada smo izabrani od strane naroda da ih predstavljamo ovde u Skupštini i da što više takvih predloga za bilo šta u Sokobanji koji su dobri, da ćemo mi to da sagledamo i da pokušamo da Sokobanju vodimo još bolje nego što smo vodili do sada.